pitanju. Ja falo pušu, ja falo. Pa lepo sam rekao, levo, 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 desno, desno, desno. Pa lepo sam rekao, si rekao, ali si pogrešio. Pa, beži, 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 beži. Lepoj se. Ko je to? Majka priroda, Kefalo. Ja. Šta mu je? Imaš razloga da se, se bojiš. Dobar dan, Kefalo. Mili moji štrumpovi, stigli ste tačno na vreme. Tačno na vreme, e to nam je drago. Evo, baš sam htela da pričam sa decom koliko je važno da čuvamo prirodu. Pa to je mnogo važno, je li tako, drugari? Tako je, tako je. Je li tako? Da, da. Znaš, majku prirodu, evo, mi ovde, mi ovde, mi smo ovde svi tvoji najodaniji čuvari. I mnogo sam dušna kad neko zagađuje prirodu. Nemoj, pa nemoj da budeš tužna, evo, mi nećemo da dozvolimo da ti budeš tužna, je li tako? Evo, mi obećavamo da ćemo svaki dan da je pazimo, da mazimo prirodu. E, ja, moram da pohvalim Kefala. Ja sam danas uradio divnu stvar on za prirodu. On je uradio sjajnu stvar. On je sve to lepo spakovao u velike kese za džubre. U velike kese. Bravo, Kefalo, bravo, srce mi je puno. Kefalo, molim. Šta je? Kefalo, pa majko, pa ti znaš šta si uradio? Izvinite, molim vas, ali nisam... Majko prirodo, nemoj da brineš. Evo ja brzo idem. Ja, Kefalo, idemo zajedno. Brzo idemo i mi ćemo to da rešimo. Nemoj ti da brineš. Nemoj, molim te da brineš. Ajde, ajde, Kefalo, da brineš. Ajde, brzo idem. Moraš da paziš. Ljubim vas puno, zdravo! Zdravo! Veliki štrumpe, veliki štrumpe, pa Kefalo! Pa šta je bilo, Kefalo? Gde si, velike štrupe? Pa evo tu sam. Pa ne vidite. Pa tu sam, spremam se, velike. Kefalo. Joj, tu si, velike štrupe.